U narednom videoklipu puštenom emisiji gledanje snimaka došlo do žestoke rasprave između Mione Jovanović i Nenada Aleksića, prilikom čega on nju optužio da posmatra svog bivšeg dečka Stanislava Krofaka. Voditelj Milan Milošević dao je reč Krofaku kako bi prokomentarisao ovu situaciju. Zna se da sam ja precrtao Mionu nakon što je odbila da razgovaramo, ali smatram da bi taj razgovor tad promenio stvari, kazao je Stanislav. Što učesnici u velikom broju misle da je tebi Mione žao, upitao je Milan. Ja ovu Mionu sad ne poznajem, meni je žao da vidim neke stvari, nije mi jasno ono što ona sada dopušta, istakao je Stanislav. Da li je istina ovo što Šak govori da tebi stvara problem to što ti Stanislav nije prišao i molio da pričate, upitao je Milan. Naravno da nije istina, da neke stvari nisam dopuštala napolja, da je Šaj jesam dopustila. Najviše sam se isponižavala u ovom odnosu, kazala je Miona. Podsjetimo, Taki Marinković prokomentarisao je Majino preplivavanje jezera na devojačkoj večeri kao njen razgovor sa Janjušem. Najavila je da će biti šou. Vreme i da gledamo nešto zabavno. Janjuša ne može očima da ga vidi. Kakva crna svadba, oni moraju da pričaju, u zatvorenom su prostoru. On pokušava da se šlihta jer je uradio ono Aneli, kazao je Taki. Dao i svoje predviđanje za sutrašnji veliki dan, te otkrio da li očekuje skandal ove svoje ćerke i od Nenada Aleksića. Maja ima da bude u belom i da bude najlepša i najveselija. Ne očekujem skandale, Ša izuzetno volim i cenim, ali ga ne shvatam. Ako ne igra reality, on je za Lazu Lazarević. On je uspešan, javna ličnost, jedna Miona njega da vrti oko malog prsta. Sve ću da mu kažem u lice kad ga budem video. Preteruje, ništa se neće desiti. Sve je pred kamerama, završio je Taki za Pinkeres.